idioma. U širom kratkom videu doma sam, pa eto šta da vam kažem. Danas sam malo prošetao, nek vas dragi Bog čuva, majka Bože vas i vaš obitelj. Ovo je samo kratko javljanje. Eto, sve vas voli Miro, vaš prijatelj Miro. Šta bi drugo mogao vam reći? Nemam šta novo da vam kažem. Budem malo sam nešto pojel fino, sendvič, dobro je, super. Sad ću malo igrati igrice, neke nogomet i tako, pa eto. Pa se mi, ljudi moji, naravno, vidimo sutra ako neće biti kiše. Eto, toliko od mene. Do idućeg videa, naravno. Svako uvijek i uvijek dobro vam želim. Pa se vidimo, neko zdravlje Bog čuva, majka Bože. A do idućih videa, ljudi moji, ako sutra ne bude kiše, snimit ću vam opet koji video i tako. Eto. Ljudi moji dragi, sve vas volim puno, neizmjerno. Pozdrav ljudi, od Mjereka. Ćao, vidimo se. Pozdrav.